Reci mi, Bože. Reci mi, Bože, jesam li kamen ili sam možda vreli plamen? Jesam li suza ili sam reka ili sam možda oha za neka? Reci mi, Bože, kuda ću poći? Ovde su tame i duge noći. Jesam li pesma, plač ili jeka? Grešnica ja sam, koja te čeka. Jesam li blato, trn ili ruža? Što miris rajski svima pruža? Jesam li, Bože, stablo suvo ili sam biće ili samo drvo? Reci mi, Bože, kuda ću poći? Ovde su tame i duge noći. Jesam li pesma, plač ili jeka? Grešnica ja sam, koja te čeka. Grešnica ja sam, što s verom čeka.